Milice, jel imaš to? Znam da se to ne pita, ali... To važno? U stvari sad mi je, šalim se, ne, ova mi je najviše volim. A sad volim i ovu nazad, znaš. Jer ima smisla. Šta piše tu? Oj, kompleksi, kompleksi. Šta ti piše? Okreni da vidim šta piše. A ja vidim đavola. Ajde, čitao naglas neko. U svakom svom porazu sam videla trag svoje pobede i kada je gotovo, za mene je tek počelo. Tako je. Za bome. Koga govara? Šta si rekli? Ma zvežate. A nije, ne znam za koga ste se spomenuli.